Darovati nekome organ i pokloniti mu život ne poznaje granice, veru, naciju, boju kože ni opredeljenje. To je dokazala Branka koja je darovala jetru i bubrege preminulog 21-godišnjeg sina Stefana. Stefanova jetra je pripala Nihadi koja je danas živa zahvaljujući Brankinom podvigu. A majka Branka, iako je prolazila kroz neizreciv bol, dobila je mogućnost da, kako kaže, ponovo zagrli nešto svoje. Početkom 2020. godine Stefan Vasiljević je stradao u saobraćajnoj nesreći nakon koje je mjesec dana bio u komi. Uprkos ogromnim naporima lekara, prognoze su bile veoma loše. Da bi 18. januara Stefanu bila konstatovana moždana smrt. Izašla je doktorica Narhila i na polovini hodnika nam izjavila saučešće. Rekla da je Stefanu mozak potpuno izgubio svaku funkciju. To je bilo strašno. Odluka o doniranju organa nije laka, naročito kada se radi o najbližoj osobi. Međutim, Stefanovi roditelji su imali priliku da ispune sinovu želju. Dok smo sedjeli tu u sobi, dok smo se malo smirili, doktorica Narhela je iznala papire i rekli, vi znate da postoji mogućnost, pošto je Stefo moždano mrtav, da donirate njegove organe. Ja sam istog momenta izgovorila, može. Moj Stefo imao tu želju i mi ćemo da mu ispunimo. Milan je potvrdio odmah i znao je Milan. Znali smo oba dvoje. Pitali su nas, mislim, mi smo bili u šoku. Žao mi je. Pitali su nas prvo za rožnjače. Ja sam samo rekla, nemojte dirati oči. Zato što je imao predivne plave oči. Mislila sam da je to nešto. Nisam bila ni svjesna što to znači, sad mi je žao. I prvo što sam rekla je bilo, molim vas samo srce kome bude otišlo da mi kažete. Oni su mi rekli, kod nas ne postoji mogućnost za srce zato što se to još kod nas ne radi. Ali mogu bubrez i jetra. Nismo pitali nikome će ni šta će, bilo je bitno samo da se život spase, pa bilo čiji. Brankina hrabrost i odlučnost nesumnjivo su inspiracija drugim ljudima i pokazatelj da u svakom trenutku postoje ljudi koji su spremni na veliko delo, čije težine nisu ni svesni, a o kojima će se tek pričati i čuti. Kad su nas pitali za doniranje, mi verovatno nismo bili svesni koliko je to delo. E onda, kad smo došli kući, pa kad smo saopštili porodici i prijateljima, nismo mi rekli odmah svima. Nismo ni znali kako će, u stvari, nama, meni Milanu to nije bilo uopšte bitno kako će ko da reaguje. Ali kad ja zamislim da je tamo neko, pa kogod bio, nastavio da živi i da je ostao u svojoj porodici, a meni je srce, znači, moje srce veliko, veliko zbog mog Stefana. To je njegova želja, mi smo samo ispunili njegovu želju. Mi kad smo potpisali da se njegovi organi doniraju, nas su doktori pitali da li mi nešto očekujemo posle toga. Mi smo rekli, naravno da ne očekujemo ništa, sem da ako postoji ta mogućnost da mi upoznamo te ljude. Od prvog tog momenta, to je bilo tu još u sobi dok kad se to sve dešavalo. E onda je krenula ta korona, pa nije bilo ni posete, nije bilo ničega.
svi smo mi bili pod stresom i u šoku i razmišljali smo mi svaki dan. Na jednom kraju kreveta sedi Milan, na drugom ja. Ćutimo, plačemo. Odeš na groblje, vratiš se i tako prolazi dan po dan. Ali mene uvek kopkalo da mi je bilo koga da upoznam. Samo da ga zagrlim, meni ništa drugo ne treba. Legnem uveče, pa onda tražim po internetu, pa čitam o donorstvu, o doniranju, o primaocima, o davaocima. Kako to ide, da li neko hoće, gledala sam emisije, pa po čitavu noć nekad sam znala da ne spavim, inače nisam ni mogla spavati. Nakon 3 godine je Branka smogla snage da potraži eventualni primaoce organa. Obratila se Tomislavu, predsjedniku Udruženja dijaliznih i transplantiranih bolesnika, kako bi pronašla primaoce Stefanovih organa. Tomislav mi je poslao poruku i napisao: Branka, pronašao sam gdje je Stefana jedra. Meni su suze letele, one nisu padale. Kakav je to osjećaj bio, pa to se nikom ne može objasniti. Ja vama ne mogu da objasnim šta je to za mene značilo. Kaže, jetra je kod jedne žene, ona je nihada i živi u Kalesi. I da ti još samo ovo kažem, mi ćemo da stupimo u kontakt s njom, da vidimo da li ona ima želju da upozna vas, pošto to ne ide baš tako lako. Da vidimo, možda ona neće pristati. A ti nemoj da potoneš i da kloneš ako ne bude htjela. Malo vremena je prošlo kad je on mene pozvao. U stvari poslao mi poruku i rekao: Branka Nihada ima želju da te upozna isto koliko i ti nju. Taj dan mi je bio nešto posebno u životu, verujte mi. To je bilo i sreća i tuga i sve se pomiješalo. Znači, kad znam da ću ponovno da zagrlim nešto svoje, pa barem da jedan. Postoje još ta 2 čoveka ili su žene, nije bitno u koji šta je. Ja se nadam iskreno da će se i oni jednog dana javiti. Jer sa Nihada je dolazila kod nas posle toga u posetu. Trebali smo odmah da se vidimo, tu prvu nedelju. Pitali su me, jel smeju da joj daju moj broj telefona. Ja sam rekla naravno, ona će, kaže, pozvati vas. Čitav dan sam ja iščekivala, na poslu, kući, trema, nervoza. I onda me pozvao moj brat i pričala sam s njim na telefon i zvonio mi ovaj drugi. Ja pogledam neki nepoznat broj, rekao, javit ću se, pa otkud znam ko je. Kad sam se javila i kad sam čula glas, kaže: dobro veče, ovdje Nihada. Kod mene je jetra vašeg sina Stefana. Kako je to bilo? Nas dve smo pričale 2 sata. Znači, taj prvi poziv je trajao 2 sata. A osjećaj je bio takav isto kao da je znam 100 godina. Teško je meni kao majci, ali ja sam ponosna na mog Stefana, što je moj Stefan učinio tako jedno veliko delo. Gde znači, i hvala Bogu što ga je uputio na takvu misao. Da sam pomisli da treba nekom i da treba spasti život i da bez obzira ko je, šta je, to uopšte nije bitno. Bitno je biti čovjek. Sa tako svojih 19 godina da razmišljaš, da budeš spreman na sve, da učiniš, znači da posljednji dah od sebe daš, e to se zove čovjek. Moj Stefan je bio veliki čovjek. Dete, ali veliki čovjek. Na koga ću biti ponosna dok ne sklopim svoje oči.